Piše mu ti da će da ovo vidi. Ok, sad ću prvo ja da rezoluciju smanjim na Ne, 300. da, da, čekaj, da, okej. Okay. Mi smo tu menio i kej, tako da će na onom starom, onom tvom. Ne, ali se. Znači, moram ući, opet, link, uzmem link. Samo da ovo promijenim na brzinu. Ja mislim da će zadovoljavati 300. Zaustavljen je skroz. Ajde, uzmi copyright. Da pokrene. Čekaj, čekaj, samo prvo da ja kopiram ovo. Da pokrene. Čekaj, čekaj, samo prvo da ja kopiram ovo. I nisam kopirao, jebem ti, dan ti jebem. Uzmi to što je kopirano, samo mi pošalji da nisam samo prvo da ja kopiram ovo. I nisam kopirao, jebem ti, dan ti jebem. Ovaj chat, znači jebom Uzmi mi to što je kopirano, samo mi pošalji da nisam samo prvo da ja kopiram ovo. I nisam kopirao, jebem ti, dan ti jebem. Ovaj chat, znači jebom Uzmi mi to što je kopirano, samo mi pošalji da nisam samo prvo da ja kopiram ovo. I nisam kopirao, jebem ti, dan ti jebem. Ovaj chat, znači jebom Uzmi to što je mi kopirano, samo mi pošalji da nisam samo prvo da ja kopiram ovo. Sad pokreni, uđi u licu. Nisam kopirao, jebem ti, dan ti jebem. Šta ovo sad ponavlja? Šta je pokrenuci, nek se sam ljudi. Tebe sad ponavlja stalno ovo. Nisam kopirao. Šta ovo sad ponavlja? Šta je pokrenuci, nek se sam ljudi. Ali ovo, sjebali smo se, brat. Tebe sad ponavlja stalno ovo. Sjebali smo se, brat. Što? Ajde, se zove Jasnik. Zato što smo stavili sve podešavanje za Optimusa, a potem je što ti nam sada kanal. Ajde, se zove Jasnik. Zato što smo stavili sve podešavanje za Optimusa, a potem je što ti nam sada kanal.